Stella Rossa. Da, Stella, da, vidim. Super je. Da su sklopljene. Super je. Boja se slaže s trofejom. Da. Lepo je. Utisci sa meča, šta je po tebi presudilo? Imao si drugi servis 78%, 14 od 18. Opet su ti neki drugi servisi i kikovi za Federera bili veliki problem. Pa da, mislim da je drugi servis bio dosta bolji danas nego što je to bio slučaj u poslednjih nekoliko mečeva. Mislim da je presudno bilo to što sam izašao na teren jako skoncentrisan, smiren, staložen, sa jasnim planom i strategijom kako želim da igram. Nezgodno je naravno igrati protiv Federera, pogotovo ovde. Izgubio sam sva 3 ili 4 puta koliko smo već igrali jedan protiv drugog. Ovo je bilo moje 6. finale, naravno znao sam šta je velika motivacija, šta je naravno mogućnost ukoliko pobedim, a to je istorija. I presrećan sam što sam uspeo da ostanem sabran u tim nekim presudnim trenucima pri kraju, kada je možda imao šanse da se vrati, ali dosta sam dobro odservirao i ostao čvrst sa osnovne linije. Mislim da me ta čvrstina danas dobro poslužila, on je dosta reterna promašio, ali s druge strane, verovatno mu ja nisam davao da izađe na mrežu, da bude agresivan, dosta su snažni i solidni udarci bili. U poslednjih 12 finala sa Federerom 10 pobjeda imaš samo u Dubaju i Cincinnatiju poraz. Koji je glavni razlog po tebi da si uspeo ipak da uspostaviš u važnim mečevima sa Federerom u finalima jednu vrstu dominacije? Pa, malo pre sam o tome pričao, da Federer i Nadal, pogotovo njih dvojica i Murray, koji su zapravo moji najveći rivali ikada u karijeri, me uvek nateraju da odigram najbolji tenis, jer uglavnom u poslednjih 10 godina, kada god sam se sastajao sa njima, pogotovo s Federerom i Nadalom, to je onda to je bila sama završnica turnira, dakle polufinala je finala i onda nekako važnost i bitnost tih mečeva je očigledna i nekako prosto te natera da se skoncentrišeš i da zvučeš najbolje iz sebe. Tako da verujem da je to jedan od razloga. Ne znam, nismo igrali preko 2,5 godine, tako da je to nešto što je vrlo neobičajno, jer smo igrali puno puta, posle Nadala sa njim sam odigrao najviše puta u karijeri. Ne bih mogao da istaknem neki drugi razlog koji mi sad pada na pamet, zašto sam, kažem, uzeo danak možda i zašto sam toliko uspešan u finalima protiv njega. To je jedino što mi pada na pamet, kažem da je prosto izvučem uvek maksimum sebe protiv njega, jer znam da će on izaći na teren i biti jako agresivan i naterati me prosto da budem na svom vrhuncu. Ćeš imati vremena malo s porodicom da se odmoriš pre US Opena? Apsolutno, dolaze za 2 dana, jedva čekam, sad mi predstoji nekoliko dana odmora, dosta obaveza u Njujorku, treninzi, oporavci i naravno pripreme za najveći turnir u ovom delu sezone i nadamo se još jednom jako dobrom rezultatu. Srećno. Hvala.